I pozdrav svima ljudi, Ferdi i ljudi, dobrodošli na moj novi klip. Danas prizivamo kolnu ubicu u 3:33 ljudi. Možete da vidite trenutno, sad je 3:31. Kako da vidite sad, evo 3:31 ljudi. Znači 3:31, znači čekamo 3:33, ako bude 3:33 morat ćemo da prizivamo kolnu ubicu ljudi. Kolnu ubicu moramo da prizivamo. Znači, morat ćemo da kažemo 5 puta kolnu ubica pojavi se, kolnu ubica pojavi se. Ja se nadam da će se ništa neće dogoditi ljudi u ovom klipu, pošto trenutno je 3:32. 3:32. Čekaj. 3:32 ljudi. Au, još 1 minut ljudi, ne mogu da vjerujem. Znači, prisilat ćemo kolnu ubicu, svi ste mi pisali ovdje na kompjuteru. Mislim, ja sam gledao od kompjutera, vi ste pisali na telefonu, ljudi, svi ste pisali, svi ste pisali ljudi, prizivaj kolnu ubicu, znači, svi ste rekli da prizivam kolnu ubicu. I ljudi, uspeo sam da ga prizivam, sad ću znači ljudi da ga prizivam. Ide gas, 3:32. Još 20 minuta ljudi. 3:33, evo i treperi. Oh my god. Nema veze, idemo. Kolna ubica pojavi se, kolna ubica pojavi se, kolna ubica pojavi se, kolna ubica pojavi se, kolna ubica pojavi se. Čim smo počeli, odmah se čuo nešto. Kolna ubica pojavi se, kolna ubica pojavi se, kolna ubica pojavi se, kolna ubica pojavi se, kolna ubica pojavi se. Znam da ste čuli ovo, znam da si čuo na kameru, znam. Znači, počeli smo sve dobro, znači, 3:33 još uvijek sve smo dobro počeli, odjednom se čuje da neko kuca. Šta je ovo? Da li je realno ovo? Ajmo opet. Kolna ubica pojavi se, kolna ubica pojavi se, kolna ubica pojavi se, kolna ubica pojavi se, kolna ubica pojavi se. Au ljudi, šta je ovo? Ne razumem. Znači, ljudi, svi ste vidjeli ovo? Oh my god!